Dobroveče i dobrodošli na još jednu promociju ove nedelje u Gradsku biblioteku u Novom Sadu. Večeras nam je posebna čast da predstavimo našu sugrađanku Snežanu Aleksić Stanojlović sa svojom zbirkom pesama Oda za Orfeja. Snežana naravno nije neko ko je nepoznat u ovom gradu. Sudeći po vama koliko se vas ovde okupilo, verujem da je mnogo bolje, naravno svi znate nego što znam ja, ali znam i moje kolege koje rade ovde godinama sa knjigama. Dakle, Snežana je osoba koja već dugo piše, a posebno mi je čast što će ova promocija biti malo drugačija od ostalih, a bit će drugačija upravo zbog toga što ćemo čitati, odnosno što će naša autorka večeras da čita svoje stihove na dva jezika, dakle dvojezično, na srpskom jeziku i na makedonskom jeziku. Još jedan put, dobroveče publiko i dobroveče dragi učesnici, protagonisti knjige i posebno pozdravljam našu autorku Snežanu Aleksić Stanojlović. Večeras promovišemo zbirku pesama, kao što sam rekla, Oda za Orfeja, koju je izdao Feniks iz Skoplja 2014. godine. Ono što bih sad voljela još da kažem, to je da večera sa nama učestvuju, dakle u našem programu učestvuju, profesor dr. Hristo Petreski iz Makedonije, dakle njega... Profesor je ovde nekoliko dana i eto, prosto smo iskoristili i tu prigodu da profesora pozovemo u biblioteku da bude večeras i gost Gradske biblioteke u Novom Sadu. Tu je naš sugrađanin i književnik Pero Zubac koji ove nedelje... I gospodin Pero Zubac je recenzent knjige. Drugi recenzent koji je ovde prisutan, to je gospođa Stanislava Bakić-Jokanić. Gospođa je profesor srpskog jezika i književnosti u osnovnoj školi u Sirigu. Inače, smijem da kažem da je i kuma naše autorke, jel da? Da, to je verovatno dugogodišnje, zna se, jel? Poznanstvo nisam morala taj podatak mi da kažem. Osim naših učesnika, imamo još i nešto što će ulepšati ovo književno veče, a to je muzički nastup Carpe Diem, edukativnog centra iz Novog Sada, Ana Rimar, vokal, i pratnja Ivan Simunović, gitara. Pre nego što čujemo reč recenzenata i stihove autorke, ja bih pročitala biografiju autorke, koju znam da sigurno znate mnogo bolje i sigurno znate više detalja nego ja, ali prosto ima nekog iz publike koga i autorka verovatno ne pozna, pa bih želala da vas upoznam sa biografskim podacima naše autorke. Snežana Aleksić Stanojlović rođena je 1. oktobra 1962. godine u Beogradu. Školovala se u Hrvatskoj, Makedoniji i Srbiji. Danas radi i stvara u Novom Sadu. Profesor je razredne nastave, majka je dveju devojčica. Ima objavljenu zbirku pesama Potraži me na srpskom i makedonskom jeziku, koju je objavila Gradska konferencija književne omladine u Skoplju. Napisala je još tri zbirke pesama, Oda za Orfeja je dvojezična knjiga u kojoj su pesme na makedonskom i srpskom jeziku. Objavljuje poetsko-informativne tekstove u makedonskoj Videlini, dopisnik je Agencije za iseljeništvo u Skoplju i novinskoj internet agenciji kukuriku.mk. Saradnik je književnog kluba Majdan iz Kostolca i časopisa za decu Vitez. Stručne tekstove svoje profesije objavljivala je više puta u nekoliko časopisa i letopisa. Autor je nekoliko školskih projekata za decu osnovnoškolskog uzrasta. Pesmama je zastupljena u više međunarodnih zbornika poezije. Član je Udruženja makedonske zajednice u Novom Sadu, Kiril i Metodi, osnivač i administrator na društvenoj mreži tog udruženja. Aktivno radi na promovisanju makedonskog jezika, umetnosti, tradicije i kulture Makedonije. Sarađuje sa Nacionalnim savetom makedonske zajednice u Republici Srbiji. Piše na srpskom i makedonskom jeziku, a pesme su joj prepevane na engleski, hrvatski, italijanski, albanski i turski jezik. U poslednje vreme piše i prozu.
doktora Krista Petreskog da nam se obrati. Dobroveče, poštovani Novosađani. Mada imam napisani tekst, ja ću ipak govoriti bez teksta, jer najpre želim da kažem da nisam prvi put ovde u Novom Sadu i nisam po prvi put ni ovde u ovoj biblioteci. Toga sam se danas setio, malo pre, kada sam ovde dolazio i odjednom vidim da mi je ovo mesto poznato. Kažem, pešačka zona, biblioteka, ja sam ovde nastupao. Znači, ali bilo je to negde pre više od 15 godina, kada sam bio sekretar Udruženja književnika Makedonije i jedna delegacija makedonska je dolazila, mi smo išli na Brankovom kolu u Sremskim Karlovcima, pa smo ovdje imali nastup. Verujem da ću i sa ovog nastupa današnjeg i ovog dolaska imati takođe lepe uspomene, jer nije ova fraza, nije ovo udvaranje, kao što novokomponovani pevači kažu svuda gde odu u svaki grad, da im je najlepše, da se najdivnije osjećaju i da ta publika najlepše peva. Ne, ja istinski volim Novi Sad, ne samo zbog toga što je kosmopolitski grad, gde ima multikulture, gde ima multietničkih zajednica i u pozitivnom smislu reći gde ima Jugoslavije. Ovo govorim zbog toga što dolazići ovamo, nešto sam prošao više mostova, ali razmišljajući šta ću prvo da kažem, mada celo vrijeme sam glumio danas kada me Sneža pitala šta ćeš reći, kaže reći ću ono što mi dođe u tom trenutku. Ali ipak sam ja razmišljao i hteo sam da najpre govorim o mostovima. Snežana je, ne znam da li postoji ta reč u srpskom, valjda ne postoji, ali evo ja ću je tako nazvati večeras, ona je Mostarka. Nije ona iz Mostara, mada ovo slučajno ne govorim, pošto je tu moj poštovani i cenjeni autor Mostarskih kiša, Pero Zubac. Ali imaju neke veze. Tamo je Svetlana, ovde je Snežana. Imaju zajedničko S. Ali zbilja, Snežana Aleksić Stanojlović gradi mostove. Ona se ne preziva Markić ili Ilić, i valjda te mostove i puteve ne gradi manje nego što oni grade, jer sam čuo da se put od Beograda do Novog Sada gradi od 20 godina, a ja mislim da Snežana gradi ove njene mostove možda i duže od 20 godina, a nisu to samo mostovi Skoplje-Novi Sad. Ona je nemiran duh, ona je nomad, pa je često i u Makedoniji, i u Srbiji, i u Rijeci, i u Zagrebu, i u Puli, i svuda pomalo. Ja volim i prosto se divim i obožavam te mostograditelje i mostograditeljice. I evo od večeras za mene je Snežana Mostarka. Znači nek nastavi i dalje da gradi te mostove. Drugo što sam hteo reći, konkretno za ovu knjigu. Ja sam napisao tekst, sad da ga ne prepričavam, jer neki kad kažu govorit ću bez teksta, pa počeju da prepričavaju tekst, pa ne znam šta je gore. Da li da ga prepričavaju, da ga pročitaju i da ih više ne slušaš. Tako neću da napravim tu grešku, znači neću prepričavati tekst, ali ipak ću reći nešto povezano sa tekstom. Snežana je nazvala ovu njenu, a i našu knjigu, kažem našu koju sam ja tu knjigu objavio, Oda za Orfeja, a ja sam tekst napisao Oda o nama. Ona ne slučajno je odabrala odu. Oda je svečana pesma, pesma koja se pevala znamenitim ličnostima, pesma koja se peva i za značajne događaje, ali odabrala je Orfeja. Orfeja je lik iz grčke mitologije i ona nije to slučajno odabrala. Znači nije slučajno napravila taj spoj Ode i Orfeja. U ovoj njenoj knjizi, ja ću biti kratak, ne zbog toga što stvarno večeras mi je čast što nastupam zajedno sa Perom Zubcem, ovo istinski govorim, i kada sam dolazio ovamo, ja sam rekao
malo sam se hvalio. Idem u Novi Sad i promovisat ću knjigu zajedno sa Perom Zupcem. I oni su mi rekli, blago tebi. Znači, da bude blago meni, ja ću biti kraći jer Pero Zubac treba 8 sati da ide na sastanak i zato ću biti kraći da ostavim, da imaju i moje cenjene kolege svoj nastup. Ali ipak ću reći nekoliko reći o ovoj knjizi. Znači, koliko da je Sneža htjela da peva himnično, svečano, o Orfeju, ona je pevala o nama. Pevala je o sebi, pevala je o životu, pevala je o svakidašnjici. Tu su sekvence, tu je svakidašnjica naša, sa svim vrlinama, sa svim manama. To je naš život. Normalno da je ona krenula sa idejom da piše što lepše može, ne lepše, najbolje što može, da stvori moćnu, a jednostavnu pesmu. To je naš Blaže Koneski, znači jedan od najpoznatijih makedonskih pisaca, lepo rekao u jednoj svojoj pesmi, kako da se stvori prosta i stroga makedonska pesma. A verujem da i svaki autor ima taj isti san, tu istu želju. Kako da bude jednostavan do savršenstva, a s druge strane, znači, kako da bude jednostavan, kako da bude jezgrovit, kako da bude lapidaran, kako da bude precizan. U tom svom nastojanju i autorica Snežana Aleksić Stanojlović ispisala je ove svoje 53 pesme koje su u ovoj knjizi dvojezično. Znači, paralelno objavljene su na makedonskom i na srpskom jeziku. I mi smo u Skoplju, baš kod mene u mojoj izdavačkoj kući, imali jedno divno predstavljanje. Moram da vas pohvalim, kod nas je bilo manje publike. Znači, došli ste stvarno u velikom broju, uveličali ste ovaj skup. Znam da je Snežana živela za ovaj dan, za nju je ovaj dan de. Rekla mi je, ako ti ne dođeš iz Skoplja, ja treba se selim iz Novog Sada. A ja sam malo prehladan, malo zamor i sve, ja mi rekao, onda dolazim, ako mi se nešto desi, dolazim sa suprugom, pa neko će da mi pomogne. Ali hvala Bogu, sve je u najboljem redu, evo ja sam optimistički raspoložen, vidim vaša nasmejana lica, osjećam se ovdje divno, zbog toga što imamo novog, ne toliko novog, znači ipak autora koji ima za sobom knjige, mladog, ne toliko mladog ili mladjeg, ali mladjeg od nas, to se da videti, i autora koji ozbiljno radi ovaj posao. To sam htio da kažem, znači Snežana je jedan autor koji ozbiljno radi ovaj posao, s tim što mnogo ne žuri, znači ne objavljuje kako u Makedoniji kažemo, sekuje letence, detence. Znači, svakog leta dete. Znači, ona ne žuri toliko, tako da nekad trebaju i... Koliko godina si čekala za ovu knjigu? 30 godina. Znači, pa 30 godina, ljudi, pa to je cijel život, upravo je gospodin iz publike. Znači, ona radi polako, uzdržano i trudi se kad nešto uradi da to bude do perfekcije. I ponekad preteruje u svemu tome. Kad je došla u Skoplju, 10 puta me je pitala, šta ćeš ti reći? Ja kažem ono što mi dođe u trenutku. A šta treba ja da kažem? Kažem ono što ti dođe u trenutku. I ona kaže, hvala ti, mnogo si mi pomogao. Znači, da ja više ne dužim, imamo ozbiljnog autora, feministkinje bi rekla autoricu, znači, imamo ozbiljnu autoricu koja predano i radno i ozbiljno piše poeziju, a evo večeras čuo sam i radujem se da piše i prozu. Ima portal Plavi pogled gdje, Boga mi, radi bolje posao od nekih ambasadora, kao da je makedonski ambasador. Ona afirmiše i srpsku, ali Boga mi i makedonsku. Ja bih rekao, i nek se ne ljuti
jugoslovensku književnost. Znači, ona radi bukvalno za književnost i ne dvoji nas po državama, po republikama, po bojama, po religijama. I to je njena vrlina. Znači, jedna žena sa kosmopolitskim nabojem u sebi, sa internacionalnim poimanjem književnosti i opšte života, življenja i nas, ljudi, ljudskog roda. I samo nek tako nastavi, nek gradi mostove, nek bude mostarka, pa možda će nekad i u Mostaru živjeti. Evo, toliko od mene, hvala vam, najljepše. Hvala vam, profesore, što ste ovako nadahnuto govorili. Vidim da su u publici svi nasmejani i da je ta neka pozitivna energija iz vašeg govora doprla do srca svih koji su prisutni. Dalje bih zamolila našu autoricu ili autorku ili autora da pročita svoje stihove. Ja bih na samom početku da vas pozdravim što ste došli u ovoliko velikom broju, zaista iznenađenje maksimalno. Na promociji poezije dođe 10-15 ljudi, mi koji pišemo poeziju znamo to jako dobro. Ali očigledno da moju odu za Orfeja nisam čekala samo ja, 30 godina čekali su još neki ovde meni dragi ljudi koji me poznaju. Hvala svim Novosađanima i onima iz okoline Novog Sada, naročito onima koji su došli iz Skoplja, iz Pule, iz Beča, iz Smedereva. Došli večera samo zbog mene. Ono što bih rekla na početku, da, meni je ovo u stvari druga promocija, druge knjige, ali ja se zaista osjećam kao da je u pitanju prva knjiga, jer je ova knjiga imala neki svoj dugačak i trnovit put. Ono sljedeće će biti lakše. Pesmom prizvana, pesmom odezvana, ako nutrinu svakog od nas poimamo kao svojevrsno tamnilo ili ti lični had, onda nije neobično što za moj izlazak iz sebe mogu zahvaliti snazi i lepoti nesvakidašnje pesme i glasu mog Orfeja. U mojim pričama ja to nazivam povratak u sebe, a zatim pročišćena, čista i samosvesna uz moju odu za Orfeja izlazak iz sebe. Moja oda za Orfeja jeste oda ljudskom glasu, oda makedonskoj pesmi, ali ona je istovremeno i oda umetnosti. Dodir poezije i muzike, dodir napisane i otpevane reči, poriv unutrašnjeg i spoljašnjeg, krik i tišina. Sve je to moja oda za Orfeja. Jer pevanje je izraz radosti, ali i izraz bola. Sada, posle 30 godina, ja se više ne pitam. Ja znam da moj Orfej nije zanemeo, on sada peva tišinom. Onaj ko ume da sluša tišinu, razaznaće i snagu njegove pesme u njoj. Snagu lepote, originalnosti i neponovljivosti. Počet ću sa pesmom, ovo je bio kao neki, eto tako, uvod. Počet ću s pesmom po kojoj je knjiga i dobila ime, Oda Orfeju. Prosipam zlatne mrvice svetlosti u hramu tvoga imena. Lelek zemlje vuče se daljinama. Ti ga čuješ. Postoji li negde čisti izvor za grla sušna? Orfeju, pronađi ga. Pokaži put gde zov otaca na jutrenje prvo čeka. Spasi setvu, Orfeju. Pesmom svojom probudi usnulo kamenje i oplodi zemlju što danima te zove. Sa povratkom kiša, kad procvetaju polja, procvetaće i hiljadu cvetova beli u mojoj krvi za tebe, Orfeju. Do poslednjih konjanika apokalipse. Ja te čujem. Oglasiš se u proleću neizvesno, nenadno, vesnik predodređeno. Da se zna do nepovrata, da se vidi do nedogleda i dalje, mnogo dalje, da se nikada ne zaboravi dok je boje i zvuka. Ja te čujem. Na jugoistoku plamti prokletstvo pesme. Iz ruku tvojih žilavih rasuti akordi telom ispaljuju, arterije mi pucaju, krv moja prska vatru ide nebu u pohode, ogromna i čudesne snage. Ja te čujem, moć tvoje pesme bljesnu, od nje zvezde sijaju.
Osvetliše se staze svih čula, ishodište do kraja, snoše bez dodira, od želje do nemoći, od pretkazanija do bola. Tren, najčudniji od svih čuda, uzvišeni, neponovljivi, zamršeno klupka u poroku stvaranja, carstvo zvuka. Ja te čujem. Tvoj glas me rađa, oplođuje i ubija. Moje telo je na žrtveniku tvoje pesme, razum i curin iz tvoje prste. Pevaj, pevaj Orfeju, bol te moj moli, od postanka zemlje i neba do posljednjih konjanika apokalipse, neka gori, neka bukti, jer ja te čujem. I sad ću jednu na makedonskom. Magli. Inače sve su pesme i na srpskom i na makedonskom. Magli, gusti i meli, se vleče an iz plantekite, kako misla na razbolenotu telu na sveticata, se ušte toplo vas nebo što kopne, čar, muglo i srni što bedat, tvoj glas na portokalite, go kineše predupredovanje, to ispišano na nebo toplo. Orfejska sila na tvoja ta pesna. Neki sakaš magli te gusti i beli, toplo mleko ovo grne te četaš na masata. Koju sam s radošću čitao u rukopisu, govori o punoj pesničkoj zrelosti Snežane Aleksić Stanojlović, koja je zablistala još 1980. godine u svojoj prvoj knjizi pesama kao moguća nova zvezda mlade srpske i makedonske poezije. I ova knjiga je dvojezična, ali nije oslonjena ni zvukom, ni sadržinom na velike i lepe tradicije makedonskog i srpskog pesništva. Ona je više novalisovska, tkana od bistrih i umivenih stihova, koji se pletu u mnogostruka tuča zapitanosti nad sudbinom sveta, sveta pesme, mogućnosti poezije, kao leka za osamu i odbranu od besmisla i svemirske samoće. Ona je u dosluhu sa starogrčkom pesničkom tradicijom, hoće reći sa orfejskom tradicijom. A kako znamo, za razliku od sretnika Hesioda, Arktin iz Mileta, Eumel iz Korinta i Orfej iz Tragije nisu ostavili pisani tragova po kojima bi mogli znati kako su i o čemu su pevali. Ali Orfej je postao pesnička uzdanica i mit. Orfejski pev je večna slavina bistrotoka pesme, bez obzira na koji je jezicima pisana i ko su bili pesnici tkači novih pesama o uvek jednom i jedinom svijetu. Oda za Orfeja naslovom jasno naznačuje koji je odnos pesnikinje prema Orfeju, pesniku i pevaču. Pa i pesme, mada nisu rimovane, imaju utkanu muziku u grafizam pesama. Jednostavno je pri čitanju i dužih i kratkih pesama u uhu onoga koji čita prisutan zvuk, mek, umilan, ali jasan. Meni su kratke pesme u ovoj knjizi draže. One su biserno jasne i reči u njima svetle,
ali duže pesme govore o suštini ovoga peva, posebno pesma Ne daj se dušo, u kojoj se moja predosjećajuća sumnja da je Orfe ipak otelotvorenje bića ovovremeno, jedno, unikata, ili kolažno biće od detalja iz albuma sećanja, dopunjuje skoro neprimećenom distihu iz jedne ranije pesme, ali bitno vrlo za razumevanje ove poezije u orfejskom glasu koji rađa, oplođuje i ubija. Telu na žrtveniku, od distihu, osnošaju bez dobira. Spomenuo sam Novalisa, koji je pokatkad meni blizak u refleksivnom tkivu ove poezije, u smislu principa želeti kao imati, naspram imati kao želeti. Pa stoga, da li je ovo knjiga refleksivne poezije? Jeste. A da li je ovo knjiga ljubavne poezije? Jeste. I nema tu nikakve nelogičnosti. Pesme su o univerzumu ljubavi, a refleksivne su, jer ih piše zapitano, načitano i misleće i osjetljivo biće. Čistog jezika, snažnih poruka, bujne i razumljive metaforike. Ove pesme su faktički razgovor pesme sa sobom samom, sa sopstvom, sa jesa, na izvoru kao u kosmičkoj tamnoj rupi, upitanost, ali i vera, snažne i opijajuće pesme. A da se ipak vratim Orfeju, na kraju ovog zapisa naklonosti. U eseju Orfej i Evridika, najbolji naš znalac starogrčke poezije, dr. Nikola Strajnić piše: pravi život je drugde. To je orfejski krik za izgubljenim, i ne samo za izgubljenim, već krik za svime čega nema. Jer sve ono čega nema željeno je beskrajno, do vriska, do dozivanja usudnoga, onoga što liči na poziv zemlje. Dođi, o, dođi, željeno do smrti, pošto smo spremni da odsutnom žrtvujemo sav svoj život, staviti na kocku celu svoje biti, nadajući se tako da ćemo njegovo odsutstvo da prevladamo, sustižući ga na onoj strani, bit ćemo oboje zaštićeni od novih mogućih razvanaka. Možemo ovu knjigu čitati i kao spas od svakog mogućeg razvanka. Orfeju, tu sam. Umjesto u kosu u pesmu da te zadenem, da te raspletem, razvejem, u stihove umjesto pramenove moje razularene divlje, tako divlje da te posejem, pa da klijaš, rasteš, da te pesma moja rodi, blagoslovi i krsti. Na krštenju da te novim imenom darujem, u trajanje da te imenujem i amen. Reke su uzaludno proticale, plavetno sunce zaludno beše plavetno, ni čutnje naše što su ispadale iz prastarih zidova nisu znale ili nisu mogle objasniti neplodnju naših pesama. Trešnje, trule, pretrule, ostajale su nemo u našim rukama, cedeći se niz prste bez bola, ali i bez užitka. Nedovršen je akvarel sa previše vode, bez semeni stihovi jalove pesme, a u očima su nam ostajale samo suve, ispucale košnice. Galop. Ukrotitelji vrebaju Orfeju, ne daj da te zauzdaju, upregnu, slome. Iskidaj bičeve, skini te ulare sa svog vrata i razbacaj želju svoju na sve četiri strane sveta. Ho, Orfeju, oslušni zov svojih pradedova i pusti iz grla krik tišinom okovan. Neka pukne, neka slomi, u pesmu neka uđe. Pokaži snagu svojih sapi, Orfeju, i otresi predrasude samozvanih jahača. Ne, nisi ti rođen za ponizno rđanje, rzanje i sedlo na leđima. Zauzdan dizginom, povijaj se, sapinji, bacakaj, trzaj.
urođenom strašću koju nosiš u sebi, zanemari bol, mamu za snagu, zengija i tako okrvavljen i izranjavan ponosnim galopom u moje oko dojezdi. Ipak jedno makedonski. Su muzike. Rezilo to nastavno na makedonski i nekako mi je najlesno da je čitam na makedonski. Vezilka ke stanam, na vezilo to pogledot ke ti go navezam. Su srmeni od konec srmeno to sinđirče, od želbi te pusti ke ti go naniža. Nis prsti te ne ispoteni, bojata na kopneža od vustu denilo to ke ti ja sočuvam. Za site dopiri nedopreni, za site pesmi ne isperni, za site molčenja od grloto ne otkinati i solzi ne provlejani u oči te tkajeni. Dvoje leče to, sništa ta nedosonuvani, za da gi dosonuvaš. Jel ima potrebe da je ovaj... Ne, da preveš. Da. Vezilja ću postati, na vezilu pogledati zvezde. Srmenim koncem, srmeni lančić od želja pusti da ti namiže. U prstima neoznojanim boju čežnje, u studenilu da ti sačuvam. Za sve dodire nedodirnute, za sve pesme neispavane, za sva ćutanja iz grla neotkinuta i suze neprolivene u očima utkane. Snove nedosanjane, u jeleče vezeno, da dosanjaš. Da li smem da prokomentarišem, ali mislim da Snežana kad čita na makedonskom topi se i čita iz srca. Nekako mi je tako milo zvučno sve deluješ kad je bila uz muzičku pratnju, zaista mislim da se je nasnežila. Imamo drugi put. Kao što sam i najavila, muzička pratnja je tako tu, večeras će nam nastupiti muzički edukativni centar Carpe Diem i njihovi polaznici Ana Rimar vokal i Ivan Simunović gitara. Izvolite. Even if you cannot hear my voice.
Simboličnog imena Stih. Sneža mi je nedavno pričala kako je protekla promocija Ode za Orfeusa. Pogled joj je bio plavi nego obično, a u uglovima usana je stalno poigravao osmijeh. I rekla je, bilo je nestvarno savršeno. Pitala sam se, šta bismo mogli mi ovde u Novom Sadu da uradimo i kažemo, pa da i ovo veče ostane nezaboravno? Upravo dajemo odgovor na to pitanje, a Sneža će na sve da stavi tačku ili tri tačke, jer tako više voli. Na kraju, njen pogled će mi reći koliko je zadovoljna i ispunjena, jer oni koji su po duši bliski čitaju iz pogleda. Rizikujem, znam da neka suza nalije oko, ali suza i bistri oko, posebno ako je radosnića. Mnogo puta sam uz nju i sa njom, ili ona sa mnom, prošla taj put od suze do radosti, život je to, ali večeras se radujem ostvarenju 30-godišnjeg sna i slavim srećne preokrete u životu koji nikada nisu slučajni. Teško je meni govoriti o Snežinoj poeziji, a da ne budem lična. Posebno ovde, pred njom i svima vama, bilo je lakše pisati u osami. Nadam se da sam u recenziji postigla neophodnu meru objektivnosti i pročitat ću vam sada neka svoja zapažanja sa željom da vam još malo približi poetski svet Ode za Orfeja. Odmah kada muze nadahnjuju umetnike, muški pesnik i ženska muza, Dante i Beatrice, Petrarka i Laura, Zmaj i Ofrosina Ruža, Laza i Lenka, Matija Bečković i Vera Pavladovska. Ima li imenica muza odgovarajući oblik muškog roda? Zbirka pesama Snežane Aleksić Stanojlović, Oda za Orfeja, neobična je upravo po tome što je ispevana u obrnutoj postavci. Žena pesnik i muza muškarac. Zna ili ne zna, stvara ili izmašta, sadašnji ili bivši.
Taj koji je nadahnuo ovu poeziju skriven je iza imena starogrčkog pevača i svirača na devetožičanoj liri Orfej. Zašto Orfej? Jer je lepotom svoga glasa zaustavljao reke, pomerao planine i bogove, jer je uporno išao za Euridikom i u had, jer je muški pandan Europine vernosti. Iako je jedinstvena po temi, motivima, emocijama, atmosferi, ova zbirka je podeljena u dva ciklusa pesama. Pesma me u pesmu priziva i trajanje. Nastale u rasponu od 30 godina, pesme su prizvane pesmom Orfejom. Orfej kao inspiracija traje i otuda naziv drugog ciklusa. Evo i odgovora na nagovešteno pitanje. On je i izmaštan, i stvaran, i bivši, i sadašnji, sve vremen i van svakog vremena. Poetesa je potpuno posvećena i predana pesmi Orfeju. Odričući se autorstva, čaroliju stvaranja pripisuje glasu Orfeja iz Makedonije i poručuje mu: pesme tvoje na plodno dno padaju. Ljubav je iznedrila veliku stvaralačku snagu. Osećanja su iskrena i snažna, utisci asocijativni, nemoguće je i nepotrebno tražiti im logiku, ludost nema zakone. Slike su upečatljive, vizuelne, akustičke, mirisave. Nije to akvarel sa previše vode, već trag četkice napopljen bojama, jarkim i kontrastnim. Akordi su mnogozvučni, izazovni, dramatični, te katka tihi u pozadini. Opojno mirišu jabuke na ormanu, rascepljene naranđe, krčak vrućeg mlijeka i topli čaj od majčine dušice. Sve je ovde u telu i krvi, u vatri i blesku, u titrajima i trzajima, u grču i volu, u muci i lepoti, rađanja i stvaranja. Uzvitlale emocije uzdižu se do zvezda i rasprskavaju u bele, topljive papulje koje donose svetlinu i smir. Rađanje i stvaranje su jedina moguća pobeda nad smrću. Pesma je dar i spas. Začeće i nadahnuće ostaju obavijeni velom magije, a samo posebni su njome začarani i prokleti. Stih je slobodan i kratak, interpunkcija osobena, forma odslikava ritam brz i promenljiv, uzbuđujući. Tempo i dominantna emocija podaju ruku pod ruku. Svaka zamenica koja se na njegovo ime odnosi počinje velikim slovom. Velikim slovom je uvek napisana i reč pesma. Time je uspostavljena i istaknuta intimna hijerarhija vrednosti. Reči su birane, čak i kad dolaze u dahu, novoskovane ili one sa arhaičnim prizvukom, uvek na mestu i sa merom koju određuje snaga emocije. Vrednost ove zbirke je pre svega u jedinstvenom spletu emocija koje su pronašle jedinstven izraz sa njima u skladu. Da li te znam? Uzdigla si se iz pepela kao feniks, ptica i propevala. U stvari, nastavila davno utihnulu pesmu mladosti. Drugačija, a ista. Ne znam te iz onog vremena, sa juga, iz Makedonije. Ja sam na ovom tasu vage koji meri sebe, Vojvodinu. Odmerava, ali i spaja. Kao u meni, ravničarku, iz dedine kuće Rdenelakar,
i bakinu zlatnu južnjačku žicu, zbog koje srce zatreperi kad čujem Bitola, moj roden kraj. Kao u tvom životu i tvojoj poeziji. Čitajući je, pitala sam se da li te znam kao što sam mislila da te znam, kao što se poznaje onaj koji ti je po duši blizak. Pre duša nego telo, pre nežnost nego strast, pre odmerena, emotivno obojena reč nego urli. Znam te, ali i otkrivam. Raskopčana, oslobođena, osnažena, hrabra, svoja, isceljena poezijom koja te vraća sebi i životu i nama na nov način. Upotpunjenu, obučenu, u plavi pogled i osmeh. Volim pesmu Obučena u osmeh. Ima u ovoj zbirci dubljih, mislenijih, snažnijih pesama, ali ja ovu pesmu volim zbog vedrine koju donosi i zbog toga što zvuči pobednički. Te 1962. godine Snežana je bilo često ime. Zato si svoje deci dala neobična i retka imena. Nemojte mi zameriti, ja moram da ih Romana i Srna su posebne i po imenima i po talentima. Ti svoju posebnost ne moraš da ističeš imenom. Talenat ga obavija velom osobenosti i izuzetnosti. Često ili retko, tvoje ime je ipak u dosluhu sa tvojom poezijom. Preporod doživljavaš sa prvim snegom. Vejavi sneg i pakulje padaju na bol i krv, sećanja i snove, na reči i brišu ih svečanom i nevinom belinom. A očišćenje je darovano retkim. Zatvorite mi samo još nekoliko reči. Nedavno sam čitala Egziperijevog malog princa ponovo, i to upravo ono izdanje koje mi je davno poklonila Sneža sa posvetom naravno. Neću ni da pominjem onu knjižicu, ne veću od lana, takozvano džepno izdanje Malog princa koje sam ja njoj poklonila, a koje je ona godinama nosila uza se. Čitajući dakle Malog princa, uvideh da sam u svakodnevici često jedna vrlo odrasla osoba, užurbana i zaokupljena brojkama. Odrasli dakle vazda u žurbi i zaokupljeni takozvanim važnim stvarima ostaju vrlo površni i prijemčivi samo za spoljašnost i formu. A Mali princ i Snežina poezija nas uče da se samo srcem dobro vidi i da je suština okom nevidljiva. Uči nas Mali princ da prijatelje stičemo dugim pripitomljavanjem, a ne jednim klikom na nekoj od društvenih mreža. Da je prijateljstvo nežna i krhka biljka poput prinčeve ruže, koje treba mnogo posvećenosti i pažnje. Tako je i sa ljubavlju, tako je sa svim onim što je izistinski vredno i važno u životu. Sneži, hvala za dugogodišnje prijateljstvo koje je brižljivo odnegovano i koje je saradnjom na ovoj knjizi dobilo jednu novu dimenziju. I hvala za privilegiju da večeras budem u društvu gospodina Petreskog i gospodina Zupca i da učim od njih. A vama hvala na pažnji.
još samo malo dodala, pošto posle Stanislavljenih reči zaista bilo šta da kažem, ne bi možda ni bilo lepo, ali prosto moram da prokomentarišem da ono što smo mi čuli su reči zaista pune ljubavi i da vidim da tu postoji jedno veliko i dugo i duboko prijateljstvo koje čak i da možda niste ništa rekli, kao što smo na početku rekli, nekako iz očiju bi smo mogli svi pročitati i osetiti tu energiju koja među vama struji. Hvala vam što ste nas sve podarili ovako lepim govorom za vašu prijateljicu i kao komentar za ovu knjigu. A posle tako lepih reči, lepa muzika bi trebala da bude na redu. Jeste tako da drugi put najavljujem naše učesnike iz Carpe Diem. Thank you.
zovem i pozovem našu autorku da nam se obrati ponovo svojim stihovima, imam jedan predlog za neku od narodnih promocija, da učesnici iz Carpe Diem-a smisle neku pratnju u nekom D-molu, E-molu uz govor gospođe Stanislave. Mislim da bi to bio pun pogodak. Moniska, onda bi potpuno mogla se rasplaćem u staj D-molu. Pa to se da da kažete, da vjerovatno svi plakali u publici. Izvolite, Snežana. Evo, specijalno za Stanislavu, obučena u azmek. Mi dve misli koje se dodiruju i danas se dotičemo. Pesmom umjesto vrhovima svojih prstiva. Da su bogovi htjeli drugačije, možda bi me budio ljubeći me. Jutro započinje od cvećem i tlapom kraj uzglavlja. Ovako, pesmom me oblačiš u osmeh, rasteraš sivilo na mom nebu, napuniš mi paletu bojama, mač stihom izoštriš. I tako spakovanu i spremnu, pošalješ me u novi dan, u nove borbe. Tako opremljena, u osmeh obučena, ja ne mogu drugačije nego Megdan završiti pobedom. Tu sam, Orfeju, i noće sam tu. Da ti stihovima najnežnije dodire pleten, da ti se u oči kao reka ulijem i tvojim nemirima potečem, da ih tako razvodnim, razbistrim, u iskon praskozorja pretvorim. I noće sam tu, da te pesmom volim, da molitvu sa tvojih usana usnama pokupim, njome da te nadkrilim, nadletim i od kletvi bogova sklonim. Tu sam, Orfeju, da ti prste svoje pošaljem, ritam u prste da ti stave, da prodišeš, da krikneš, suzu prapočetka iz oka ispustiš i vaskrsneš. Kosač. Kad dođe kosač da me pokosi, pretvorit ću se u vlati krave trepera. Dozivat ćeš me, tražit ćeš me, slaćeš poruke po pticama i žutim dunjama. Zaludno, zaludno ćeš osvajati srce Hada i Persefone. Moja pesma zamreće u sečivu nepokolebljivosti, oči će se optočiti u otkosima neminovnosti. Pružat ćeš ruke u nepovrat, jer vratiti se neću moći. Pevat ćeš do promuklosti, lutajući pustarama. Ime moje ćeš ručavati i večeravati, noseći ga na svojim usnama u svom grlu. Kad dođe kosač da me pokosi, pretvorit ću se u vlati trave treperave. Oplakivat ćeš me, opevat ćeš me, sanjat ćeš me. Pored zdenca tako željan i žedan trajat ćeš. Zaludno će treperenja tvojih žica kerbera pripitomljavati. Drhtaću na ivici oštrice pri svakom zamahu njegove kose i jecaću u toj igri dželata i nemoći. Osluškivat ćeš jeku mojih izgubljenih uzdaha, ali ih nećeš čuti. Opipavat ćeš u sašušenoj krvi trag svakog mi drhtaja, ali ga nećeš napipati. Smišljat ćeš pesmu rađaljku umjesto pesmu naricaljku, pesmu koja u život vraća, ali me vratiti nećeš moći. Priskakat ćeš snopove, tako gologlavi bos, ne bi li pre kosca do mene stigao. Trčat ćeš bezglavo po bodljikavim isušenim strnikama, u očaju tražeći me. Kad dođe kosač da me pokosi, pretvorit ću se u vlati trave, treperave, isceliteljske. Da od mene, Orfeju, melem za svoje stopala, izdranjavana, načiniš. Na ludilo to, žici te tvoji prsti, te tvoji prisednosti je gubat. Magijata, sve je samo magijata, dušo, ne se davaj dušo. Koja ti je zaminat za sjajot i koga sitek je te napuštat, ti možeš da letaš i bez jato. Zašto bo tvoji te krilja, u golemi visočini sanuvat.
Johnny Livingstonu dočite prata ti abadi. Slušni ja porakata na ultramarinski te pogledi, ne im se davaj dušo, ne se davaj na bogovite zaludno je kojeg je rečat. Uzata tvoja kad i penite tigri, na necata tebe ti nosi. Ti ne ja prodavaš baladata za petusov na pazar za stari i upotrebeni ravodi. Ti ne si ispljubok na reklami te prestiži. U glasov tvoj, ne prestoljuvat i smamite. Besredno lad, eftinite intrigi. Ne im se davaj duša. Zapali gi obnovite na ljubov te i na zloto, razuzdaj gi porivite na pračovečki te baranja, rasvrli gi iluziji te, prevrti gi site prikazni, napravi lom. No ne im se davaj dušo, ne im se davaj, Orfej moj. Pojas. Poslednju pesmu ti tkam, na razboju darovanja. Njome da te darivam. Kao pojas oko struka da je zadeneš, da te njome opašem, da je nosiš. U lov među zveri kada kreneš, da te čuva. Od lovca lovina da ne postaneš. I ona poruka koju je Stanislava pomenula, patinu na licu, ego u glasu, tajnu besmrtnosti, jedan trenutak u prstima nosiš. U tom trenutku, a mane trajanja, poruku ti šalje. Nikad ne zaboravi, pesme tvoje na plodno tlo padaju. Nego što završim ovo naše poetsko veče. Kao što je rekao, ja sam se zahvalila i još jednom se zahvaljujem svima vama koji ste petak uveče došli da čujete stihove i muziku. Ovo je ostvarilo da spojim stihovima, gitari, muzici, poeziji, izgovorenoj, napisanoj i otpevanoj reči. Jako sam ponosna što su tu ljudi koji me poznaju, ljudi koji me vole i ljudi koji cene moju poeziju. Jako sam tu zbog vas koji ste došli danas da ispratite moju odu za Orfeja i u Novom Sadu. Ispraćena je u Skoplju, vraćena je kući, data su je krila, ispraćena je u Rijeci, danas je u Novom Sadu i od danas ona više ne pripada ni meni, ni mom Orfeju, nego vam. Hvala za nebo, krila i vetar u leđa. Da bi izašla iz mojih note za svezaka i fioka, ovoj knjizi je bila potrebna izuzetna snaga. Moja oda za Orfeja je imala svoj dugačak i trnovit put. Nastajala je i nestajala, bila je gušena, sputavana, zabranjivana, kidana, spaljivana, prepisivana, imitirana, negirana, od onih koji nisu razumeli. Uprko svemu, opstajala je. Nikada se nisam odrekla svoje ode za Orfeja. Nosila sam je u sebi i sa sobom u sve ulice u kojima sam živela. A živela sam u mnogo ulica. Pritajila se u meni, ćutala i čekala trenutak svog vaskrsnuća. Kao Feniks, rađajući se iz pepela, rađala je i mene spremnu za let. Hvala joj za nebo. Mom Orfeju hvala za krila. Za vetar u leđa hvala mojim čerkama Romani i Srni, koji imaju mamu u svom svetu i ne osuđuju je zbog toga. Mom najboljem prijatelju i suprugu Ivanu, koji je ostao ono prvo svih ovih godina, jer je imao razumevanja ako umjesto punog tanjera dobije puno stihova. Iako mu stomak ne vari poeziju. Blago nje.
Vasilu Tocinovskom, profesoru, pesniku, književniku i prijatelju što je u meni prepoznao makedonsko devojče i očinski prigrlio moje pesme i koji je bio sa mnom u Skoplju, u Rijeci, večeras iz obaveza nije mogao da bude ovdje. Peri Zucu, uz čije pesme sam sazrevala u nekog ko će celog života biti posvećen pisanju, što je učinio da divota mostarske kiša okrzne i moju knjigu. Veri Andon, mojoj bliskoj prijateljici i poetesi i najvernijem nepristrasnom kritičaru iz Skoplja, što i posle 30 godina još uvijek ima želju da sluša moje pesme. Stanislav Jokanić, mojoj prijateljici i kumi, što me poznaje i voli takvu kakva jesam i sa mnom stihuje u stihu. Kristi Petreskom i izdavačkoj kući Phoenix, što su razgrnuli pepe oko mene kako bi se još jednom uverili da ono, ništa nije slučajno. Beati i Saši, čija me ljubav i dobročinstvo neprestano nadahnjuju. Jeci i Zoki, milim devojkama koje su večeras, u sve muke stigle večeras tu iz Smedereva, posebno hvala milim devojkama iz studentskog stana preko puta za veliko strpljenje u informatičko-tehnološkoj edukaciji nekoga koji je najmanje tehnologi informatičar. Zoko, prosićeš znaš što. Onima koji me vole i koji su istrajali uz mene proteklih godina, bez obzira na lomače, a bilo ih je mnogo. Naročito hvala onima koji me ne vole, jer su učinili da postanem svesna koliko su mi krila snažna i naučili me da ih koristim. Večerašnje druženje. Još jedan put želim da čestitam našoj autorki Snežani Aleksić Stanojlović za ovu knjigu i da joj poželim i dalje da ovako uspešno i lepo piše. A ono što je možda trebalo da kaže Snežana, ali mislim da je malo nedostalo reći i daha, kazat ću ja. Prvi deo večer je završen, a drugi deo je ono što bih voljela da kažem u ime porodice Aleksić Stanojlović, da ste pozvani svi na koktel i na druženje koja će biti ovde u holu organizovano. Osim toga, još malo da se zadržim kod porodice, Srna je večeras zadužena da prodaje knjige. Pa onaj ko želi može da kupi knjigu. Ili da poklanja. Ili da poklanja, jeste, kako mama kaže. Dakle, 300 dinara cena knjige, obeleživače da dobijete besplatno. Znači, to je akcija da delimo gratis bookmarkere ili obeleživače stranice. Hvala vam još jednom što ste bili večeras naši gosti. U ime Gradske biblioteke vam se svima zahvaljujem, autorki, učesnicima, svima koji ste ulepšali muzičkoj pratnji ovo večerašnje druženje. Sledeće naše druženje je okupljanje u biblioteci 16. decembra, kada ćemo promovisati knjigu Milene Letić, koja je sada ovde prisutna, pa vas u ime Gradske biblioteke pozivam. Hvala vam i želim vam prijatno večer i prijatan vikend.